Pozdravi tri moji, dobrodošli u još jedan video na mom kanalu. Ovog puta igramo Brawl Stars, tako da brzo imam izazov za vas, a to je da lajkate ovaj video, zašnitate subscribe i uključite sve notifikacije. A vi koji ste već to prije uradili, šerajte ovaj video u roku od 3 sekunde. Krećemo sad. 3, 2, 1. Ko je uspio nek napiše hashtag jesam i ostavit ću vam srce na komentaru. A mi šnitri moji, nećemo puno dulje. Zapratite Kacija na Instagramu i ako želite nastavak ovog, pišite dolje u komentaru. I naravno pišite ideje koje biste voljeli 5 na 5 da se borimo. A mi sad idemo u video. Šnitri moji, u savu gebu, znači Dynamike, točnije Barley protiv Dynamike. Pišite dolje u komentaru šta mislite, ko će pobijediti, da li će pobijediti Dynamike ili će pobijediti Barley. Ugle, Benko, dođi vamo, legenda moja, moramo i sve riješiti, vidi ovo. Au, što su uzeli, e to odmah, granatiraj. Au, oni imaju jači gadget, malo su bolji sa gadgetom, ali mi imamo zato veći range, ja mislim, razumiješ. Čekaj. Čekaj, polako, moramo ih sad ovdje. O, sorry, skoro svoga pukno. Ne, znači, ne, Kace, moraš njih, nji. Au, jesmo se našli, šnitri moji, a ovo je brutalna mapa. Pišite dolje u komentarima koje biste još kombinacije voljeli vidjeti. Za danas smo spremili, da dokažemo da su Barley jači od Dynamike-a. Šalim se, ja sam ipak za Dynamike-a, ali morali smo uzeti Dynamike-a, točnije Barley-a, zato što nisam imao. Zato što Alexa nije imao Dynamike-a jer ima malo trofeja, ali nema veze, šnitri moje, mi ćemo dokazati da smo mi i Barley jači. Dobre, te legendo moja. Ma vidi šta radi. Čekaj, oće, au, vidi ovaj šta radi, bombardira ovog mog. Au, dobro, pogodio sam ga, dobre. Znači kad se spustim, suzi mapa, mislim da smo ripenzi, pipenzi. Dobro, o, možda ću nekog pogoditi. O, okej, imamo ovdje nekog. Dobro, pogodili smo. E, sad, evo ulte, evo vam ulte, znači, sad ste dobili svoje, okej. Dobro. Okej, imamo jedan kill, znači ubili smo jednog Dynamike-a. Mislim da će Barley pobijediti ovog puta. Znači, šnitri moji, ovo niste očekivali. Da li su to... Znači, šnitri moji, Barley su pobijedili ovu rundu. Ja i Benko smo ostali živi, znači kraljevi. Znači, legende, nema rijeka. Ja sam lijepo rekao da ćemo mi Barley pobijediti. Ko je napisao Barley svaka čast, ostavit ću vam srce na komentaru. I svako ko je napisao ono hashtag jesam. Sada ćemo ja i Benko zajedno umrijeti. Mada ja mislim da će Benko prije umrijeti. Benko, evo tep sad, ja idem malo slova. Aj, vidi mene. Nitri moji, sad ćemo probati njega ubiti. Gledajte sad šta ću napraviti. Slovaću ga, on će malo otići van zone. Otiće sigurno. I ja ću ga slovat. Gledajte sad ovo. Znači možda će ga prva zona. Njega prva zona. Čekaj, Benko, gdje da ja pobijedim? Hoćemo biti džubre? Ma neću biti džubre, on će svakako pobijediti. Neka Benko pobijedi, ne, zasluženo, šnitri moji, imao je više power upova. Drugi smo, nije loše. 1-0 za Barley-a, a idemo u drugu rundu. Evo nas u drugoj rundi, šnitri moji, znači, sada neće znat, promijenio sam skin, neće znat koji sam. Dobro, legendo, uzmi, ajde uzmi, daću ti. A, hoćeš da ja uzmem, okej, hvala ti puno, legendo moja, hvala ti puno. Sada sam isti kao i većina ovih Barley-a, tako da cool. Neće oni znat koji je KZ. Mislim, osim kad će vidjet moje ime, ali ovako ne bi oni prepostavili da sam to ja, razumiješ? Vidi ovo. Okidoki, dobro, nismo nikoga. Dobro. Znači, niko ne auto-aima, što je jako dobro. Znači, niko od nas neće nikog ubit. Znači, evo ga, svi smo na sredini. Svi Barley su na sredini. Okej, ovaj će umrijet. Ovaj gore će umrijet. Joj, sad ću... Au, koliko Dynamike napravio mi damage-a. Dobro, povlače se, moramo se realno šnitri moj healat, nije sve jedno. Znači, dobre, znači svi smo na strani. Dobro. Okidoki. Znači imamo sve različite skinove, znači imamo tri ova obična, ove što bacaju kao molotove. Imamo jednog onog, evo ga. Neće umret, svaka čast, kako si zvuko, ali Benko ubija Baneta, znači, hoću ja rip, neću, dobre, 64 HP, ja imam sreće. Za sada Barley i vode, vodimo za 5-4, vodimo 5-4, 5-3, znači okej, 5 na 3, ne. I umre KC, ali nema veze, moramo dalje, znači dalje moramo gledati ko će tu kog dobit, okej, Barley i dalje vode, štitri voji, znači nevjerovatno Barley i vode. Okej, ostala su zadnje dva Dynamike-a, sakrili su se u kut. No, oni su skužili actually disu i tu, ja mislim, njima dolazi kraj, šnitri moji. Znači, Barley pobjeđuju game.
Nije još, nije još, možda pobjedi Matija. Idi Sike, možda pobjedi. Opa, opa, opa. I Barley pobjeđuju game, šnitri moji. Ostala su tri Barleya više nego, jedan više nego u prošlom gameu. Znači, ostali su Marko Ratni, Benko i Ledo 31, šnitri moji. Znači, pokidali smo sa Barleyima. Znači, a ko je tu jači od naših? Ledo 31 je imao 7 power upova. Znači, lagano se kralj na farmo, lagano je tu pošnito. Uglavnom, Ledo će pobjediti, logično, zato što ima najviše ovih. Ali, uglavnom, šnitri moji, pišite dolje u komentaru koje biste još modove, točnije, koje biste još protivnike voljeli vidit. Znači, da se bore međusobno. Zamislite Sprout i neki od Strovera. Ali uglavnom, pišite to dolje u komentaru. Evo nas u trećoj rundi i posljednjoj rundi. Zašto posljednjoj? Pa zato što igramo do 3. Znači, do 3 se igra, ali možda nešto skombiniramo. Dobro. Okej. Okej, minus jedan Dynamite, ubili smo bosanskog gamera, znači lagana priča štitri moji Dynamite. To će Barley i vode, znači za jedan vodimo, znači 5-4 za nas, realno kidamo. Tako da krećemo sada, idemo pomoći Ledoju, idemo pomoći Ledoju. Dobro, Ledo, pomažem ti, bravo Ledo, bravo, bravo, bravo Ledo, uzmi taj power up. Znači idemo, okej, treba nam Alexa dolje pomoć možda, nemam pojma. Okidoki, okidoki. Dobro. Okidoki. Ja svoga napadam. Slučajno, ne, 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 ne. Štitere moji, ja sam se udubio u igricu, ja sam zaboravio. Znači, nas je 4, još je ostalo 2 Dynamike-a. Ili, jedan Dynamike, on ste živ. Znači, protiv 5 Barleya. Ko, šta? Dobro. Okej. Au, pokido je lik. Ček, sad ćemo mi njega iznenaditi. Čekaj, sad će kad se njega iznenaditi. Kaka svi zmoto. Znači, umrli smo. Ja smo 4, ovog puta 4. Kako smo se posložili. Ali jednostavno upraksali smo se već nitri moji. Znači, prvu rundu ostali smo Bane i ja, ako se ne varam. U trećoj rundi ostali su trojica Barleya. I sad, to će u drugoj rundi ostala su 3 Barleya. A u trećoj rundi ostala su naša četvorica. Znači, nije loše, nije loše. Počeli smo kidat lagana priča. A sada štitri moji, sada ćemo za zabavu malo se boriti međusobno Barley. Znači idemo. Oni sad neće mene na kraju. Joj, vidi, vidi. Au. Dobro. Dobro. Okej, pogodio sam ga. Znači, okej, imam jedan shot. Dobre. Znači, GG. GG, štitri moji, kac je pobjedio. Ali dobro, okej. Ovo je bilo čisto izvežancije. Realno, Barley su uništili. Znači, možemo jednu nulu baciti za Dynamike-a. Mislim, toliko su imali pobjeda. Realno, tako da pokidali smo. Ako vam se sviđalo, štitri moji, i želite još ovoga, idemo se kupiti jedno 10.000 lajkova. Nemojte se zaboraviti zaštitati subscribe, zaštitati follow na Instagramu. I naravno, veliki poziv za svu ovu ekipu koja je igrala sa mnom. Sada ću ih pročitati. Ako i vi želite, imate dolje u opisu Discord link i uđite u Discord i sve ćete znati. Uglavnom, radi veliki poziv za Marko Ratni, Ledo 31, GX Benko, Aleksa UMG, Lukinjo, Ana 1234, Ope i Disike i Cike, Bosanski Gamer i RS Bane. Veliki poziv za njih, a mi šnitri moji se vidimo u sljedećoj, do tada veliki, veliki, znate i sami, pozdrav!